zaczęło głodne stepy jedna. Porywa mi matora salince aligatora. I rapa mi, ej, a to sam ja. A pomila by czupie gledala mnie i zalije i pitala se šta mi je i šta ja tražim tu. To sam ja. Još je nisam ni poznao, jer mi muž je poznao. Kurvo, koji ti je taj? Čevo me crni odneo, sve sam to teško poneo. Što kažu ljudi, kakav ružan kraj. Sam